Pa da mu ugase ko da sam lud. Koliko mu daš gasa? Daj mu još malo. Evo vidiš. On tebi nije opuvojni. Gdje ste mak ja vidim. Gasi ga samo. Gasi izvadi. Pa neće, ne može. Pa ugasi pa izvadi. Dobar je seks. Čeljadi, šta je? A? Sad sveća, Maksa zna puteve. Izjebali smo, trebali smo na vlastu više. Mada ćemo negdje izjebali. Ovo ide gore ili krivina u desno. Ma samo je već sve ravno. Ovo nije put nego potok. A? Ovo nije put nego potok. A viš da je ovdje prošlo kamion 925.